U današnjoj epizodi ću vam govoriti o posljednjem signalu za setvu tikvica, krompira, graška i mrkve kako biste ove kulture brali do kraja sezone. Moram da naglasim da u momentu kada izađe ova epizoda imate još samo 4 dana da obavite setvu kako biste imali uspešnu berbu do kraja sezone. Zato ću u ovoj epizodi da govorim i o izboru sorti i poziciji na kojoj ćete postaviti ove kulture da biste imali uspešnu proizvodnju. Rok je ovako kratak zato što nas uskoro očekuje prvi mraz i potencijalni sneg. Kulture koje ćete danas dobiti kao signal delimo u 2 grupe, kulture plave zone i crvene zone. Crvena zona su kulture koje su osetljive na niske temperature, dakle na mraz i sneg. One neće podneti prvi mraz. Zato je jako važno da upratite signal, dakle imate još 4 dana i da upratite sorte koje ću ovde navesti. Kada je u pitanju mrkva, jako je bitno da imamo takođe određenu sortu kako bismo imali mrkvu kratke vegetacije zbog berbe mlade mrkve do kraja sezone, ali ona pripada plavoj zoni, dakle ona je otporna na niske temperature, tako da će vas svakako, ako ne ove, sačekati naredne sezone, ali kada je grašak u pitanju, grašak takođe pripada plavoj zoni, ali njegovi plodovi nisu otporni na niske temperature, jako je bitan izbor sorti kako bismo doveli grašak do plodonošenja. Zato je ovde ključan izbor sorti i izbor pozicije u vašoj bašti. Sve ove kulture moraju biti pozicionirane na jakom suncu zato što im je potrebno puno toplote da bi što pre nikle kulture i da bi se što pre razvile do prvog mraza ili eventualno prvog snega. Jako je bitno da znate da sam o svemu ovome pisala u nedeljniku broj 47. Nedeljnik je izašao u ponedeljak, dakle signal ste dobili nekoliko dana ranije i zato je naš nedeljnik jako važan za sve vas, zato što neke priče, neke signale dobijete na vreme. Takođe signali stoje u kalendarima. Ukoliko se niste prijavili na naš nedeljnik, to možete putem linka koji će biti okačen ispod ove epizode, jer nedeljnik broj 47 možete da čitate do kraja nedelje. Prošle sezone vadila sam za Novu godinu mladi krompir ispod sena i mladi krompir imao poseban ukus zato što je prošao transformaciju zbog niskih temperatura i ta transformacija podrazumeva visok nivo šećera. Zapravo svi su se oduševili zato što su probali mladi krompir iz bašte u tom periodu, odnosno ispod snega, i to je zaista moguće ukoliko upratite ovaj signal. Zapravo, ako sada posadite krompir, vi ćete svakako imati berbu krompira do kraja sezone. Pa recimo, ako se najavi potencijalno rani mraz, vi možete da ga ili ušuškate senom ili pokrijete agrotekstilom, ali je cilj da ovaj krompir nikne, da se razvije i da razvije svoje plodove do prvog mraza ili prvog snega. Da biste to postigli, potrebno je da ga posadite u naredna 4 dana i potrebno je da pronađete krompir koji je klijav. Dakle, mi sada ne možemo pričati o sortama krompira zato što ne možete da nađete taj semenski krompir u poljoprivrednoj apoteci ili vrtnom centru. Ono što možete da nađete jeste krompir koji se nalazi na pijaci ili krompir koji ste izvadili pa vam je klijav u skladištu, kao što se to meni desilo. Dakle, ovo je Bela Rosa koja je klijala u skladištu, u pitanju je moj krompir. Jako je važno da je sada krompir klijav. Dakle, osnovni uslov da biste postigli ovu berbu o kojoj sada govorim, koja je fantastična, pre svega i oduševit ćete se svi, jeste da imate krompir koji je klijao i da ga postavite na nekom sunčanom mestu. Zapravo, vrlo je zanimljivo da je ovaj grm ispred koga se nalazim već uzgojio krompir u jednom delu sezone. Nakon toga kad sam izvadila krompir, stavila sam krastavac, sada sam skinula krastavac i sada ću ponovo ovde da uzgojim krompir. Ključno je da on ima dosta humusa u sebi. Stavila sam samo kuhinski otpad, sloj sena i odozgo ću samo da poređam krompir. Najvažnija stvar je da se nalazi na suncu, nemojte da ga stavite u neki hlad, jer krompir će brzo klijati ako se nalazi na suncu i morate da ga zalivate svaki dan. Vi možete da ga posadite na celom permamodelu, ja sam već nekoliko turnusa krompira posadila, tako da mi ne treba previše. Ja sam samo poređala krompir na ovaj kružni permamodel, tu ću da stavim po šaku zemlje, odnosno mešavine, preko toga ide sloj sena, redovno zalivanje i kada krompir nikne,
vidjet ćete već potrebna je nadogradnja, zagraćete ga 1 do 2 puta, jer to će biti sasvim dovoljno za ovaj deo sezone i samo pratite tamo negde krajem oktobra da li će najaviti mraz. Sada kada smo rešili krompir, prelazimo na tikvice. Želim samo da vidite da uskoro kreće berba julske setve tikvica sa jednog permamodela. Ovo je drugi permamodel sa julskom setvom tikvica zajedno sa celerima sa strane. Ovo je treći permamodel sa tikvicama iz julske setve. Ja sam ovde postavila sortne turnuse, dakle imam 6 sorti tikvica. Iako ima 16 novih gnezda, neće sve odjednom dospeti za berbu, jer kada bi sve odjednom dale po jedan plod, to je 16 plodova odjednom. Dakle, ovde očekujem veliku berbu, a danas ću posejati poslednji turnus tikvica. U pitanju su 2 sorte o kojima ću pričati. U pitanju je sorta bolonjeze i okrugle tikvice. Sada ćete vidjeti seme i materinske biljke. Postoje 2 sorte tikvica koje možete sada da posejete, a da imate berbu do kraja sezone, dakle do prvog mraza. Imaćete sigurno po 5-6 plodova sa ovih tikvica, odnosno sa ovih grmova. U pitanju su sorta bolonjeze i okrugla sorta. Pokazat ću vam sada seme, kao što sam rekla, i materinske biljke, ali prvo želim da vam pokažem poziciju na kojih ću ih postaviti, jer ja sam s razlogom pokazala sve one silne tikvice koje sam posejala. Dakle, ja imam punu baštu novih turnusa tikvica. Neki su sa ove strane, neki su pored. Dakle, to je nešto što je meni sasvim dovoljno u bašti. Ali uvek je važno da pomerite svoje granice. Recimo da ne kažete sada ja imam dovoljno tikvica pa mi ne treba, nemate dovoljno tikvica, zato što i ovi grmovi će završiti svoju vegetaciju, a ovi plodovi koje ćemo sada posejati, ti plodovi dolaze onda kada su tikvice vrlo skupe i u marketima. Dakle, njih i u marketima tada nema. Jako je bitno da mislite na 2 meseca unapred, jer vegetacija ovih sorti jeste kratka do 35 dana. Ja sam izabrala upravo jedno mesto koje je osunčano, nalazi se između permamodela. Ja ću napraviti nešto kao grm. Ovo je uslovljeno tako što sam napravila neku vrstu kvadrata od ostataka kukuruza. Onda sam to napunila kuhinskim otpadom, stavila sam seno, imam ponovo kuhinski otpad koji ću prosuti, ponovo ide sloj sena, napravit ću po dijagonali 2 grma i tu ću raditi direktnu setvu tikvica. Vi možete na nekom permamodelu, dakle ako imate mesta u bašti, da napravite kompletan permamodel i da tu posadite tikvice. Kao što sam rekla, ja ću eksperimentalno da uradim samo po dijagonali zato što meni nije potrebno više gnezda. Sada ćete vidjeti o kojim je sortama reč. Tikvica bolonjeze je svima vama poznata, ali ovo je druga vrsta tikvice koju možete da posejete i da pritom za 35 dana očekujete zaista puno plodova. To su one male okrugle tikvice, ali ovo je pogrešan naziv jer ovo nije Lunga di Napoli. Dakle, u pitanju je okrugla tikvica koja se može naći pod različitim nazivima. Obe sorte imaju 35 dana vegetaciju, ali šta se dešava sa svima vama koji možda sada ne možete da nabavite seme ovih tikvica jer ih nema u prodaji? Možete da izdvojite materinske biljke iz materinskih biljaka, odnosno plodova, da vadite seme kao što ću to sada i ja da uradim. Ovo su 2 materinske biljke, ovo je tikvica bolonjeze, može da bude znatno veći plod i ovo je ta okrugla tikvica. Takođe može 10 puta da bude veći materinski plod. Ovo je meni sasvim dovoljno da izvučem seme. Potrebno je samo da prerežete plod, odvojite semenke i po 3 semenke stavite u svako gnezdo. Ostatak semenki isperite, osušite i spakujete za narednu sezonu, a sam plod možete da iskoristite za krem supu ili marmeladu. Kada vam sva 3 semena niknu, 2 eliminišete, ostavljate najjaču biljku jer samo jedna biljka može ostati u grmu. Kada je u pitanju setva graška, imamo samo jednu sortu koju sada možemo da posejemo. U pitanju je sorta Mali Provansalac. To je sorta koja vrlo brzo dospeva za berbu, sorta kratke vegetacije do 50 dana. Jer kod graška je, kao što sam rekla na početku epizode, problem, on jeste otporan na minuse i čitavo stablo graška je otporno na minuse, ali plod nije otporan na minuse. Dakle, vi morate da dospete, odnosno da dovedete biljku do berbe plodova
Ovde je jedan od turnusa graška. Neki raniji turnusi su sada za berbu. Počela sam sa setvom graška od 15. jula i u turnusima je postavljen u bašti. Tako da recimo ovaj je počeo da cveta, neki niče, neki sada daje plodove, a poslednji turnus graška koji ću posejati danas jeste upravo mali provansalac. Jako je lepo da imate konačno ugodan period za uzgoj graška, zato što će grašak ući onaj vlažniji, hladniji period koji mu odgovara njegovim cvetovima, jer vidite šta se dešava sa letnjim turnusima. Oni jako rano cvetaju, ostaju prilično niski, zato je važno i da njihove plodove berete kako bi biljka dobila signal da dalje nastavi da raste, dakle da dobije neku visinu, a samim tim i da da svoj pun rod. Setva graška radi se u gnezde ili tunele kako god vama odgovara, ali imate 4 dana za ovu setvu. Osim na mreži, možete ga posejati ispod neke kulture, kao što je recimo blitva, kao kod mene, ili neka kupusarica. I sada smo došli konačno i do mrkve. Poslednji signal za setvu mrkve. Ovo je mrkva koja je posejana u maju mesecu, a mrkve ćete sada vidjeti koje su posejane u julu i u avgustu. Mrkva koju danas posejemo će dospeti za berbu do kraja sezone ukoliko izaberete pravilnu sortu i pravilno izaberete poziciju gde ćete je posejati, a u suprotnom, ukoliko vam ne stigne za berbu, ovo će biti prva mrkva koju berete u rano proleće. Mrkva koju upravo gledate je posejana krajem jula, početkom avgusta i to je mrkva koja će svakako dospeti za berbu do kraja sezone. Dakle, cilj je imati stalno u bašti ogromnu količinu mlade mrkve. Ono što ste vidjeli u mojoj ruci jeste stara mrkva. Dakle, tu staru mrkvu ćemo svi potrošiti, ali nam je potrebna količina mlade mrkve koju recimo ste navikli da kupujete u marketima. I to možete da postignete upravo setvom u turnusima. A ova mrkva je posejana sredinom jula i pogledajte, već imamo male mlade mrkvice, što znači da sada ulazi u ugodan period i imaću baš krupne mlade mrkve za berbu do kraja sezone i tokom zime. Mrkvu ćete sejati u gnezda. Gnezda treba dobro da zalijete. Preko toga savjetujem da stavite toalet papir, zato što ovu mrkvu intenzivno zalivamo svaki dan. Treba što pre da nikne. Preko toga se posipa seme, zato što na ovaj način dobijamo neku vrstu setvene komore, odnosno setvenog papira, i preko toga ide centimetar suve mešavine. Nemojte da vam viri ovaj papir, i ako vam ovaj papir bude virio, to na neki način provocira ptice i onda ptice vuku papirić, misle da je to neki crv. I onda imate problem. Sada, bez problema, možete intenzivno svaki dan da zalivate ovo odozgo rasprskavajućim mlazom, odnosno tušem, i na taj način će vam i mrkva brže niknuti. Sorta koju biramo je šantenej. Šantenej ima kratku vegetaciju, to je najkraća vegetacija koju možete da nabavite. Ukoliko želite da je berete ove sezone, ako ne želite da je berete ove sezone, onda možete bilo koju sortu mrkve, braćete svakako u rano proleće. Dakle, mesto, pozicija za setvu mrkve obavezno osunčana, nikako hlad, dakle na neko slobodno mesto, nemojte da je gurate između nekih kultura, jer to je sada neće odgovarati. Najčešće me ljudi pitaju kako stižem da posejem ovako veliku baštu i kako to da stalno imam berbu mladih plodova u svojoj bašti. To je zato što ja pratim projekat motivacione bio bašte koji sam napravila za sebe. U tom projektu tačno jesu razgraničene zone i tačno stoji kad i šta sejem na kom mestu da bih dobila turnuse. Jer turnusi u bašti su jako važni, ali ne samo ja, već svi oni baštovani za koje sam lično izradila projekat motivacione bio bašte imaju upisane sve signale za setvu i sadnju i pozicije tih biljaka u skladu sa sezonom i u skladu sa zonom. Najvažnije je da znate da se ove epizode snimaju pre svega zbog svih vas, koji takođe treba da dobiju na vreme signale kako bi obavili setvu i jednako kao mi koji radimo po projektu imate obilne berbe. Ako hoćete bolje da razumete kako izgleda sistem projektovanja motivacione bio bašte i šta su zone u bašti, pogledajte ovu epizodu.